Ćao, pozdrav svima. Za ovo jelo vam je potreban tiganj i poklopac. A od sastojaka, osim jaja, u ovom slučaju koristim tri jaja i odvojio sam ovde belance od žumanceta, jer belance će mi biti u stvari kao kora za picu. To će biti kao imitacija. A od sastojaka ovde koristim sve sveže sa pijace, odnosno to tamo kupio, znači crni luk, pola glavice, jednu šaku svežih šampinjona, kalamata maslinke, jedna grančica celera, ljute papričice, pola papričice sam iseckao, šunke iseckana je na kockice, pančeta slanina i mozzarella sir, možda jednu polovinu. Od začina koristim origano, so, biber i kapar. Ovo je kapar, to ne znam kako da objasnim, to su kao semenke, mada nisu ni semenke, nego više kao neki zeleni listić, ima specifičan ukus, tu koristim 3-4 komada samo. U tiganj dodajem ulje i onda dodajem sastojke ovim redosledom. Prvo crni luk i šampinjone, jer njih hoću malo da zapečem i crni luk i šampinjoni će pustiti tu vodu, što će kasnije biti super, voda će da ispari i onda će šampinjoni i crni luk početi da se, onako, da se zapeku, što mi je cilj da tu napravimo onako hrskavu dole koricu. Posle šampinjona i crnog luka dodajem celer, sitno iseckani, ljutu papriku, šunku i pančetu. Pančeta je ova baš mesnata dimljena slanina. I slana je i baš je ukusna. Vatra mi je ovde na najjačem. Mešam sve ove sastojke da dobro onako legnu na tiganje i da se koliko toliko opuste, što bi rekli ovi profesionalni kuvari, da se oznoje. Kad sve to onako lepo promešam, kad to legne na tiganj, sačekam samo malo da to krene da, da se zagreva. Evo tu već počinje da mi pucka ova šunka i da izleće iz tiganja, zato što šunka ima malo vode u sebi i onda sa uljem to dolazi do reakcije i počinje da kao da eksplodiraju. Sada ću da dodam ovde i kapar i beli luk, to sam zaboravio da naznačim, imam dva čena belog luka koji je iseckan na listiću otprilike milimetar. Ja ga stavljam na kraju zato što beli luk prilično brzo se isprži i ako se prepeče može da bude baš gorak. E, kad sve to legne i počne baš onako da se peče, dodajem belance, ovde imam tri belanceta, i ovde pokušavam da prekrijem sa belancetom svo ovo povrće, šunku i slaninu i da to sve bude na dnu, znači ne mešam, ne želim da pomešam sve ovo jer će onda sve da izađe na vrh. Kada je sve to sleglo, dodajem ova tri žumanceta preko, zato što hoću da mi kora u stvari bude belance, a žumance će dodati samo taj ukus, i dodajem preko. Ostaje mi ovaj mozzarella, to ću dodati na kraju, sad ću malo samo da začinim sa ovim origanom, što ću u stvari dodati miris celom ovom jelu, malo bibera i soli, nemojte malo da dodajete soli zato što je već, evo ovde sam ga preterao, zato što je već mozzarella, u stvari i mozzarella, ali pogotovo pančeta veoma slana, tako da vam ne treba. A i sam kapar, ovaj začin je sam po sebi slan, tako da. Pokrio sam sa ovim poklopcem da to uhvati jaja od ozgo da se stegnu. Za to vreme pripremam ove bruskete ili ti moče. Evo, ovde su se jaja zapekla, sad dodat ću ovu mozzarella sir koji isecko sam ga na listiće i rasporedit ću ga samo okolo. I kad budem vratio poklopac, posle par minuta će se mozzarella otopiti i to će biti spremno jelo.
dodaću malo i ove kalamata masline. Ove kalamata masline su najbolje, dolaze sa košticom, do sada nisam viđao kalamata masline bez koštice, ali po meni su najkvalitetnije, najukusnije, malo su skuplje. Odlučio sam da dodam malo čilija gore preko svega ovoga, pošto nema paradajza u samom jelu, možete dodati paradajz, ali paradajz bi samo malo zapeko dole i stvorio neku karamel varijantu što bi možda i zagorelo, tako da dodajem od dozgo, možete i ketchup, možete i cherry paradajz da iseckate par komada, dodate na vrh, sve u svemu uklapa se, šta god vam pada na pamet, kao i samu picu što pravite. Dodajem ostatak origana, što će dodatno da zamiriše jelo, poklapam i vraćam se na moje bruskete. Ovo je u stvari somun isečen po dužini i dobro namazan sa margarinom, koji će baš onako da mu napravi lepu hrskavu koricu kad ga budem zapeko. Imam tamo i ove papričice, a te papričice ću sad da vam objasnim u čemu se tu radi. To mi je samo usput palo na pamet. Evo sad pogledajte, ovde pripremam paradajz, uz ovo jelo možete ili paradajz ili možda krastavac salatu, ako želite zelenu salatu isto, to nije loše, jogurt, jaja su gotova, evo vidite kako se odvojilo od tiganja, super, istopio se sir, odlično miriše, to sad ne možete da procenite, ali stvarno, evo dodajem hleb i paprika. Paprika, ovo je u stvari jalapeno paprika koju gajem u svojoj bašti i ovo je seme od prošle godine. Prve sezone, ovo sam kupio u Meksiku i bila je, izgledala je original jalapeno, a pošto sam sačuvao seme i kad se seme iskoristi za sledeću sezonu, ona evo kako ispadne, to je već kad je genetski modifikovano povrće i vi iskoristite to isto seme, neće izrasti isto, ali ukus je isti, isto je ljuta i stvarno je fenomenalno. Tu ću samo malo da je zapečem da bi se opustila, da bi se ovo meso paprika opustilo, veoma je ukusno, onako baš prilično debelo, puno je semenki, ljutkasto i eto. Ovde sam već završio sa brusketima i paprikom. Papriku ću da jedan onako na suvo, samo ću da je seckam i da jedan. Možete da napravite neku mini salatu od ovoga, da iseckate, odvojite meso i stavite sirće, ulje i so i napravite tu neku finu meksičku salaticu, malo dodate, možda i cedite limuna i tako raznih biljčica. Jaja su spremna, stvarno liči na picu, ukus je fenomenalan. Ovde možete napraviti varijantu za dve ili tri osobe, istu količinu priloga možete da napravite, a samo dodate još par jaja. Ovo je onako prilično obimno, mogao sam i dva jaja, ali sam se odlučio na tri. Za dve osobe bi možda moglo četiri jajeta, eventualno pet, za tri osobe možete napraviti da dodate šest jaja i eto, ovaj dodatak sa strane. Kao što sam rekao, možete krastavac salatu, zelenu salatu, čašu jogurta, sve ide uz ovo, stvarno fenomenalno je. Veoma brzo, ne treba više od 10 minuta, možda plus 5 minuta da iseckate sve ove sastojke i to je to. Nadam se da ste uživali. I'm like,